Dobar dan, za one koji me ne znaju, ja sam Nataša Majstrović, profesor ovde u Prvoj Beogradskoj gimnaziji, predajem informatiku i neki predmet ITS ima u četvrtoj godine. Danas ću vam pričati o bezbednosti na internetu. S obzirom da je utorak bio obeležen, odnosno obeležavao se u celom svetu dan bezbednosti na internetu, a sad je četvrtak, nismo mogli da zbog mog rasporeda da uklopimo da vas pozovemo u utorak, zato smo evo odabrali da bude ove nedelje, pa da ne zakasnimo puno sa obeležavanjem ovog dana. Neću vas puno zadržavati, proći ćemo kroz neke osnovne stvari. Ja verujem da ste to dosta puta čuli, neke stvari, ali verujem sa druge strane da neke stvari čujete, ali ne primenjujete. Tako da nije zgoreg da se ponovi. Danas ćemo pričati o internet bontonu, o autorskim pravima, o relevantnosti informacija, o zdravlju, o krađi identiteta i o društvenim mrežama. Ideja ove prezentacije je da ja vama to prezentujem i sam materijal. Neke slajdove ću ja brzo proći, bit će tu više materijala na nekom od slajdova, ali ćete vi svaki dobit ćete ovu prezentaciju, dobit ćete neke interaktivne stvari koje ćemo zajedno raditi i neki dodatni materijal, zato što je moja i direktorova ideja da vi na času, odnosno na ČOS-u, prezentujete svom razredu. Da. Dobro. Za početak, bez obzira na bezbednost na internetu, mi uvek moramo da se držimo pravila internet bontona, kao što imamo bonton u prirodi, imamo, odnosno u našem životu, stvarno, moramo toga da se, bontona moramo da se držimo i na internetu. Neću iščitavati svaki od ovih oblačića, fokusirat ću se na neke od najvažnijih. Svakako, oni kojima predajem znaju da ja ne volim ošišanu latinicu. Zašto je ošišana latinica uopšte ušla u opticaj pre mnogo godina, kada se počelo pisati na tastaturi i posle kada su došli telefoni, nisu postojala naša slova i zato su se pisalo ošišanom latinicom, odnosno bez kvačica, ali hvala Bogu, već dosta godina postoji mogućnost em da pišemo ćirilicom, em da pišemo našim slovima. I zato je bez veze da koristimo ošišanu latinicu. Molim vas, budite pismeni, znate gde idete, u koju školu idete, lepo je predstavljajte. Naravno, potrebno je da poštujemo autorska prava, znači nije dozvoljeno da mi bilo koju sliku skinemo sa interneta, ne bi trebalo, dozvoljeno je, a da ne navedemo autora ili link odakle smo skinuli. Postoje nekoliko sajtova gde možemo da je slobodno za upotrebu. Ovo ćemo preskočiti, znači ukoliko komunicirate na internetu sa nekim, preporučuje se da koristite neke emotikone čisto da date notu tom razgovoru, ali šta je meni ovde bitno, svakako pretpostavljam da ne šaljete cirkularne poruke. Nadam se da ne koristite vulgarne reči i ne vređate osobe na internetu. Ne predstavljate se kao neko drugi. I ono što je bitno za ošišanu latinicu, bitno je i za da ne pišete velikim slovima. Znate i sami da se velika slova označavaju da vičete. Ne preporučujem svađanje na internetu, ali ukoliko nešto želite da istaknete jednu reč, onda je stavljamo kao velikim slovima. I naravno, ne šaljemo velike količine podataka ljudima koji nam to nisu dozvolili. Zamislite neko koji ima malu memoriju na telefonu, vi pošaljete, a ima podešavanje, na primjer, na Viberu, da se ta automatski skida sadržaj u njegovu galeriju. Kako će se on osjećati kad mu pošaljete
neki ogroman video, odnosno šta ćemo biti sa telefonom. Zatim, prilikom kreiranja sadržaja, prezentacija, testova, anketa i slično, držite se gramatičkih pravila. To je ono što sam rekla. Znači, kao što bi trebali, kad pišete pismeni zadatak, isto tako na internetu, ako radite nešto za školu, a i van škole. Verujem da vi svi pišete skraćenicama, ali danas, sutra kad počnete da radite i kad budete imali neku poslovnu komunikaciju, ne preporučuju se skraćenice i neke vaše fraze koje koristite. Autorska prava, ovaj deo ću preskočiti, svakako ću vam dati mnogo više o ovome. Postoje CC licence. U zavisnosti, kad odemo na neki sajt, nađemo neki članak, ukoliko vidimo neke od ovih ikonica, to znači da su one zaštićene CC licencama i u zavisnosti koja ikonica stoji, zavisi da li možemo da skinemo tu te informacije, da li možemo da prerađujemo te informacije ili ako je slika ili videozapis, da li smemo da koristimo u komercijalne svrhe, da zarađujemo na tome i da li je slobodno za upotrebu. Kada idemo na internet, opet dolazimo do nekog članka, radite neku prezentaciju, esej ili slično. Ukoliko želite da proverite da li je informacija relevantna, postoji nekoliko stavki koje treba da proverite. Za početak, da proverite taj članak, ako ste našli članak, koje publici je namenjen, da li je za ono što tražite, da li je aktuelan. To znači, ja na primjer radim istraživanje, ili sam radila istraživanje 2013. o bezbednosti na internetu. U istraživanju je bilo u anketi pitanje da li koriste internet, da li imaju telefon, koje društvene mreže. I sad, ove godine radim istraživanje sa učenicima. Da li neko ko analizira istraživanje u vezi bezbednosti na internetu treba da uzme moje istraživanje iz 2013. godine? Znači, ne, tada nije, telefoni nisu toliko bili zastupljeni, makar kod učenika. Znači, bitno nam je da je aktualno što je bliže današnjem datumu, tako reći. Zatim, autor. Da li je, ko je to pisao? Znači, da li ćemo verovati nekom, ajde sad, ponovit ću se, pošto sam ja ovu prezentaciju držala 4.9. Da li neki pravnik, koji autor pravnik piše, da li ćemo verovati pravnik koji piše o nekoj temi iz nauke? Da li su to relevantne informacije, ako neko nestručan, jeste stručan možda za svoju oblast, piše o oblasti koja nije njegova ekspertiza, odnosno nije stručan za to. Znači, koji su mu izvori? Dobro, koji su mu izvori? Ok, i opet idemo na to, to nisam stavila, to je odlično. Znači, proveravamo, ako je napisan, koji su izvori i da li je se pozivao na Telegraf ili se pozivao na NASA ili neki BBC sajt, Nacionalnu geografiju. Znači, i to je bitno. Zatim, objektivnost. Autor ne sme da bude subjektivan, ne sme iz svog ličnog stava da piše. Znači, mora objektivno da priđe temi. I vi, kada radite neku prezentaciju ili bilo šta, morate da budete objektivni. Dala sam opet primjer 4.9. Aktuelne stvari oko Košarke i Partizana. Sad u zadnjih par dana, kako će pisati navijač Partizana o ovim utakmicama zadnjih par dana, kako će pisati Zvezdaš, a kako ću ja pisati koja ne navijam ni za Partizan i za Zvezdu. Znači, objektivnost je najbitnija.
Zatim, internet adrese, ovo malo pre sam rekla, da li je sa NASA, da li je sa Nacionalne geografije, da li je neki telegraf, neke novine ili nešto deseto. Znači, moramo proveriti sa kog sajta uzimamo podatke i naravno, da te informacije koje uzimamo moraju da budu tačne i precizne. Sad ću malo pričati o zdravlju i mobilnim telefonima. Kada koristimo, ja prva kršim to, kada koristim telefon, koristim sa palcem, znači u jednoj ruci i slikam se i klikćem sa jednim prstom. A preporuka je da se drži sa dve ruke telefon, čisto da ne opterećujete toliko prste jedne ruke. I ovdje je ilustracija kako je našem palcu. Znači, ovde mu je okej, mislim, odnosno lako da dođe, da manipuliš, odnosno da pritiska na ekran. Ovaj deo je okej, a ovo mu je jako teško. Iako non stop koristimo, mi ovaj nerv opterećujemo, to će vam zakucati na vrata za par godina, ono 10-20 godina, ali će opet da vas dočeka. Možda sada ne osjećate tu posledicu, ali će vas dočekati. I naravno, šta je na ovoj slici? Šta ne valja na ovoj slici? Mislim, super je što na vežba i džogira, a šta ne valja ovde na slici? Nema hands-free, nema bežične slušalice, ali opet slušalice kad trčimo. I ja to radim, znači imam bežične slušalice i kad prelazim ulicu ja ne čujem ništa oko sebe. Ako me neko doziva, ja ne čujem. Tako neću ni čuti ako neko možda slučajno skrene gde nije trebao ili prođe kroz crveno. Tako da bi, i zato u poslednje vreme se trudim da kad prelazim ulicu da utišam ili zaustavim muziku u zavisnosti šta slušam. Tako da bi preporučila i vama. Ja sam samo krenula na ovu stranu, ja se izvinjam što se vama ne obraćam. Dobro. I sad bih pustila jedno mini uputstvo kao neka animacija kako bi trebali da se ponašamo sa telefonom. Nisam proverila da li zvuk radi, ali nema veze. Neka umirujuća muzika je u pitanju. Znači, kada nešto pišemo, nešto radimo, treba nam ili bežične slušalice ili obične slušalice. Ono što sam rekla za jednu ruku, makar da pridržavamo drugom rukom. Ono što profesori znaju, čim vam se glava spusti, znamo da ste na telefonu. Znači, čim ovo uradite, znamo. Koliko god krili, vidi se. Znači, bez telefona na ulici. I naravno, bioskop u pozorištu, koncertima, gasimo, izuzev na koncertima ako snimamo atmosferu. I kada koristimo 15 minuta telefon, trebalo bi 2-3 minuta malo da razgibamo ruke. Ovo su načini na koji razgibavamo. Dobro. Sad ćemo preći na
deo o krađi identiteta. Pa mi može neko reći šta sve mogu da nam kradu? Ajde, ne bude da samo ja pričam. Kaže? Slike, informacije, broj lične karte, broj bankovnih kartica, Boga, Oca, zavisi samo šta je. Odlično. Da, jeste. Odlično. Naravno, može neko da, kad naše lične podatke ukrade, može da se predstavlja kao mi. Kako dolazi do krađe? Imamo tri načina kako može doći do krađe, odnosno više, ali ovde su navedene baze podataka. Možda ste čuli, možda i ne, da u poslednje vreme, odnosno sad u bliskoj prošlosti, je došlo do provaljivanja, odnosno hakeri su upali u bazu elektrodistribucije Srbije. Zatim, preko phishinga i krađe identiteta putem softvera. Što piše elektronska pošta, to se sad dešava i za društvene mreže. Znači, dobijete poruku da, moja drugarica je dobila poruku da za 24 sata joj gasi Instagram i zato što je nešto prekršila neka pravila i mora dali su joj link pa da se ona uloguje. Naravno, tako su joj oduzeli profil i onda svim kontaktima poslali istu poruku. Naravno, to je došlo do mene, pa sam ja odnazvala, ali već bilo kasno. Znači, putem baze podataka, ono što sam rekla, elektrodistribucija može, ono što je najopasnije je da uđu podatke za banku, odnosno banaka baze, phishing, to sam sad navela i naravno, morate da pazite da gde se logujete i šta vam stiže na mail, na koje linkove klikćete. Znači, nemojte, proverite šta je u pitanju. Takođe može doći do krađe identiteta putem softvera. Znači, kao što virusi koji postoje na računaru, postoje i za telefone. Pazimo šta instaliramo na telefone i kojim aplikacijama dajemo pristup za šta. I kako da se zaštitimo? Naravno, moramo imati za početak dobru lozinku. Ja sam ovde šaljivo stavila nešto što nije vezano za mene. Znači, moramo imati minimum 8 karaktera, kombinovana slova, brojeve i simbole. I da stavimo nešto što nije vezano za nas. Ako imate neki šaljiv nadimak, naravno da nećemo staviti to, nego nešto što nije vezano. I sad ćemo imati jednu vežbicu da vi izbrojite u sebi, naravno nećete reći, koja vam je lozinka, da izbrojite koliko karaktera vaša lozinka ima, od čega je sastavljena. Znači, da li su samo brojevi, izmešana mala i velika slova, izmešani brojevi mala i velika slova i izmešani brojevi mala i velika slova i dodatni znaci tipa zvezdica, plus, upitnik i ostalo. Jel imamo dobrovoljca da... Četiri dana. Četiri dana. Znači, gledali ste serije, filmove kada se zakači pomoću nekog softvera, znači on može da ostavi četiri dana da mu stoji i provalije. Dobro. 25 miliona godina. Odlično. 169 dana. Dobro, sve što je u danima. 928. Dobro. 6. Odlično. 374. Dobro. Ja sam ovde, meni je 13 karaktera. Izmešano, ja sam ovde 423 miliona. Dobro. Je li ima neko iz ovog dela ovde? Ko je? Svaka čast. Odlično. Dobro. Naravno, ne ostavljamo svoje lične podatke.
I ne, ono što sam rekla, znači 3-4 puta ponavljam, nemojte da pravite lozinku od vaših informacija, rođendana, ime ljubimca i ostalo. Kamera. Ja na svom laptopu imam prekrivena. Pre par godina, nadam se da znate ko je Mark Zuckerberg, kako god. Uglavnom, on je bio slikan u svojoj kancelariji i iza njega je bio njegov laptop i bilo je prekriveno. Ja imam primer za to da od moje sestre, drugarica je počela da radi za kompaniju od kuće i dobijala je snimke reakcija ljudi na kako reaguju na reklame kad im izađu, kao kad vam iskoče na YouTube-u, pa je dobijala snimke kako oni reaguju. To su snimci sa telefona i sa računara, to snimci sa web kamera. Tako da ja ipak prekrijem i to je to. Znači, njen posao je da pregleda ljude kako, odnosno snima. Naravno, to je opasno zato što može neko stvarno da uđe, ko je zlonameran, da snimi nešto, slika nešto vas u nekoj nezgodnoj poziciji i može da vas ucenjuje. Naravno, nadam se da svi ste imali možda primer gde ste nešto pričali, pominjali sa drugom drugaricom, roditeljima ili s kim god, nešto. Ja dajem primer, na primer neke, idemo na letovanje, zimovanje, kažemo neko mesto i idemo na društvene mreže i odmah dobijemo reklamu za to mesto. Znači za letovanje ili zimovanje. Kako se to dešava? Pa dešava se ako aplikacijama dozvolimo pristup našem mikrofonu. Pre par godina je bilo polemika oko ove benigne igrice Fruit Ninja. Ona je zahtevala i pristup i kameri, i mikrofonu, i galeriji, i kontaktima, što zapravo za igranje te igrice nema potrebe. Tako da, kada instalirate bilo koju aplikaciju, gledajte prvo koje dozvole joj dajete. Naravno, uvek se vratite na podešavanja dozvola na vašem telefonu, proverite šta zapravo treba toj datoj aplikaciji. I naravno, preporuka je da joj ne dajete odnosno mikrofon i kameru. I, mislim, sve vaše informacije na telefonu. Pazite gde se kačite, pod navodnicima. Odemo u kafić, pored nas sedne, znači tražimo od konobara šifru za Wi-Fi, pored nas sedne neko dobar u hakerisanju, tako reći. On se uloguje isto na tu slobodnu mrežu i, odnosno, može biti otvorena mreža, može biti sa šifrom i može doći do vašeg telefona. Odnosno, do informacija sa vašeg telefona. Vrlo lako. Tako da jeste isplativije da mi odemo u kafić i da koristimo Wi-Fi. Bolje da koristimo Wi-Fi u svojoj kući nego bilo gde drugde. Znači, gde verujemo. I naravno, uvek gledamo da se izlogujemo. Ja se nadam da kada dođete u informatički kabinet, na primjer, i vidite da se neko nije izlogovao, da ne vršljate po njegovom nalogu, nego ga odmah izlogujete. Nadam se i preporučujem. I sad ćemo raditi sledeće. QR kod imate, znate šta da radite s QR kodom, telefone u ruke, skenirate. Ko nema QR kod čitač, može da ode na menti.com i ovaj kod da ukuca.
Je li dalje skenirati QR kod? Jel mogu da pređem na aplikaciju koja... Moment. A, već ste... Aha, dobro. Prvo pitanje je koje društvene mreže aktivno koristite? I vidim da je 32 već dalo svoje mišljenje. Da li čekamo još nekog? Samo da analiziramo pre ovoga. 22 je reklo da koristi TikTok, 32 Instagram i ove su u značajnom padu. Naravno Facebook. Dobro, sada, pošto ću se sad fokusirati na TikTok, pitanje je, možete 5 stavki da stavite. Molila bih vas da budete ozbiljni kada pišete. Snima se, tako da... Eto ja imati na ovoj aplikaciji, će biti usmirjena, da navedete jednom reči u prednosti TikTok društvene mreže. Znači, možete jednu, možete pet, možete tri da stavite. Prednosti nisu ljudi. Znači, konkretno jedna osoba nije prednost. Ovaj oblak reči radi po principu što više puta se ponovi neka reč, ta reč će biti u sredini i bit će većeg fonta. A ako se pojavilo jednom, bit će sa strane kao manji font. Tako da ako ponovite neke stvari, navodno više njih je napisalo ne koristi, a malo pre smo videli da koriste. Dobro. Da li čekamo još odgovora? Znači, zabava je tu, ovo ne koristim, baš vam ne verujem. Koristim ga i ja. Dobro, sada ćemo napisati mane. Ozbiljnost, molit ću. Pitam, ovo je bilo utorak, četvrtak, 9. Pitam se, pitan ko je napisao. Šta, Šapić je na TikToku, pa zato. Dobro. Ovo Kinezi, to je... Na nacionalnoj osnovi, i to nije dozvoljeno da pišete. E, ovo je okej, zavisnost. Oduzima vreme, slažem se. E sad, zaglupljivanje zavisi šta vam izlazi. Svako ima različiti sadržaj na TikToku, u zavisnosti šta vi gledate. Tako vam se postavlja. Znači, ako su neke glupe stvari, zapitajte se šta vam je, na što ste ostali, na što vam je pažnja ostala.
Dobra. Ja rekoh ozbiljne odgovore. Ali dobra. Zavisnost jeste jedna vrlina. Dobro. Sad neki... E sad, ono što je meni četvrto devet, ili mislim da je četvrto devet mislilo da sam ja napisala da su prednosti govor mržnje i ovaj ne... Ne, prethodna rečenica glasi. Da, su ipak prednost što se bave ovim, da se prijavi video koji ima ovaj sadržaj. Znači, treba čitati sve, ne treba da se čita od dole ka gore, nego od gore ka dole. Znači, prednost je što možemo neke video zapise da, ukoliko primetimo bilo šta od ovoga da krše pravila, da prijavimo. TikTok ima i svoje filtere, odnosno skenira lica osoba koje se snimaju i ukoliko detektuje da je lice mlađe, uklonit će mu sadržaj, znači neće dozvoliti da se snimaju deca. Naravno, to ste možda i primetili da cigarete, noževi i ostalo automatski se briše video. Tako da, to je dobro. Takođe, za roditelje je dobro, uveli su da povežu sa detetovim nalogom. Mlađe od 18 godina, što da vam kažem, ako su roditelji informatički potkovani, mogu to da urade, da povežu, da ograniče vreme trajanja, odnosno koliko možete biti na TikToku, i da filtriraju, odnosno sadržaj da podese koji može da vam dolazi. Naravno, mi sami možemo podesiti na TikToku da nam posle određenog vremena javlja opominje nas da izađemo. I čak ima neki, ja sam to sebi postavila, ako sam previše, onda mi postavlja ono 1, 2, 3, 4 da napišem, čisto da me dekoncentriše, odnosno da me opomene da idem dalje. Ono što je, zašto smo mi odrasli počeli da koristimo TikTok? Pa za vreme korone, naravno. I iz neke vrste dosade, nismo znali šta ćemo sa sobom, pa smo, eto, počeli TikTok da koristimo. Naravno, nama je tada bilo dobro, zbog, eto, ugla starije osobe, da je tada bilo dosta informacija širom sveta o koroni i šta se dešava gde. I naravno, postoje informacije o političkim stvarima i dobijamo informacije o, nažalost, ovim ratovima koje se dešavaju. Mane TikToka su i preozbiljno shvatanje opasnih izazova. Ja se nadam da se, tako reći, ne pecate na te stvari. Posmatranje o ponašanje loših influencera i nije ograničen broj godina za kreiranje naloga. Naravno, to su premostili tako što su dali da roditelji povežu nalog sa decom. Deca mlađe od 16 granica, da kada napravite nalog, a povezan je, na primjer, sa Instagramom ili nekom drugom društvenom mrežom, da ako utvrdi da ste mlađi, nećete imati inbox. To je od mog brata, ćerka imala problem, pa je napravila drugi nalog da bi mogla da komunicira. I ono što je najbitnije ovde, istaći da ne pišemo negativne komentare, odnosno uvredljive komentare na hate komentare na video zapise ili bilo gde. Da moramo da razmislimo kako to utiče na tu osobu, kako bi se vi osjećali u toj situaciji da vama pišu. Imamo nekoliko primera dečka kojeg su snimali
na intervju za posao u Bosni, znate to, pa su ga ismevali, pa je on digao ruku na sebe i još nekih sličnih primjera. Mi nikad ne znamo kako se ta osoba osjeća i kroz šta prolazi u datom momentu, pa ne znamo ni koliko mu malo treba da pređe granicu i digne ruku na sebe. Tako da, ono što ne bih želi vama da se dešava, nemojte ni vi da radite. Znači, nemojte pisati hate komentare, ovo je neka slikica. Naravno, koliko vam se nešto desi, uznemiravaju vas na društvenim mrežama i slično, bilo kakva pomoć da vam treba, pozovete ovaj broj i prijavite nasilje na internetu. Na sajtu Pametno i bezbedno imate materijale. Naravno, ja ću vam proslediti još materijala u vezi bezbednosti na internetu. Vi možete koristiti moju prezentaciju na ČOS-u, a možete je preraditi. A sad malo da interaktivnije uradimo. Sada ću vam dati jedan kvizić, pa ću vas onda pustiti. Samo da vidim. Kvizis ćemo koristiti. Opet skeniranje QR koda. Ako nemate, onda idete na kvizis i imate kod za kviz. Dobro. joinmyquiz.com je sajt na kojem idete pa kucate kod. Ja ću započeti igru. Imate 10 pitanja. Da vidimo. Treće mesto Sofija, drugo Jovana i Ćofi. Ko su nam pobednici? Bravo. I za kraj, ovo su 100%, 90%. Za kraj, stačimo, ako ne, opa, dva mima sam stavila i ovo nam je najbitnije, budite oprezni. Nadam se da vam se svidelo.